Dobrodošli na kanal Večne mladosti. Danas ćemo razgovarati o nečemu što bi svako od nas trebao ozbiljno shvatiti, kako reagovati u hitnim situacijama. Bilo da se radi o prirodnoj katastrofi, medicinskom hitnom slučaju ili neplaniranoj ličnoj krizi, biti spreman može značiti sve. Kroz naredne minute vodit ću vas kroz ključne korake i tehnologije kako biste poboljšali svoje reakcije kada je vreme da delujete sada. Moje ime je Svetlana Novak, ovde sam da vam prenesem znanja o brzom i efikasnom upravljanju u bilo kojoj životnoj situaciji i naravno da budete srećni sa vašim rezultatima. Radimo učenje doktora Grigorija Grabova, naša današnja tema je hitna situacija, momentalna reakcija je ključna i prelazimo odmah na tehnologiju. Dakle, ako se desi nešto nepredviđeno, a verujte, dešava se mnogima, evo poslednja 2 dana sam bukvalno zatrpana mailovima ili piskaranjem po Messengeru, gde stvarno ljudi imaju ogromne probleme. Dakle, od toga da su im deca u kandžama narkomanije, do teških boleščina gde ne mogu da dišu jer im odumiru, kako sami kažu, ćelije i mišići u vratu i zagutanje, do mnogo težih slučajeva i onda svi misle da mi imamo čaroban štapić i da mogu da se jave i da okupiraju tuđe vreme. Najčešće što se dešava i što će reći, pa dajte mi tehnologije, odakle da krenem, napravite mi spisak. Znate šta znači nekom napraviti spisak? Tehnologija, prvo se ulazi u stanje jasnoviđenja, pa se onda tu ostane određeno vreme, pa čim ste ušli u stanje jasnoviđenja vidite šta treba da se uradi i onda krenete da radite. A tek nakon toga, to može da traje i sat i 2, tek nakon toga vi možete da krenete da im pišete koje tehnologije treba da upotrebljavaju da bi dobili brze rezultate. Dakle, to je individualni coach koji može da traje i 5 sati, ja to ne radim prosto iz razloga što nemam kada. Ako dođe na obuku, trudim se da sam tu dok traje obuka za sve prisutno od 0 do 24. Međutim, ja razumem da mnogi nemaju novac za obuke i da su i pritisli životni problemi, zbog toga sam i odradila ove YouTube klipove, ima i zaista puno, i kada me neko pita koju tehnologiju da koristim, koristite bilo koju tehnologiju, sve su univerzalne, koristite one koje vam se dopadaju. Pa kad naučite deo tih tehnologija i kad budete imali kontakt sa dušom i sa Bogom, onda ćete direktno pitati tvorca koje su tehnologije za vas, pitati vašu dušu i jasno ćete dobiti kojom samo jednom jedinom tehnologijom možete da rešite sve, ali treba doći do tog nivoa svesti. Početnici to ne mogu da urade, verujte, oni trebaju da rade na strukturizaciji svoje svesti poprilično i treba tu vremena, ali da će se sve postići tokom vremena, hoće. Dakle, to odgovaranje što neko misli da, znate, imamo čarobne štapiće, pa onda rafalno da ispaljujemo rešenja, od toga nema ništa. Ja sam evo rafalna rešenja dala ovde na ovom YouTube kanalu, ali treba da se gleda. 1230 klipova treba da se gleda, a čovek kada ima problem, on nema vremena da gleda. Njemu treba rešenje. Šta sad mi da radimo kada je hitna situacija? Ali je baš hitna. Dakle, uđete momentalno u stanje mira. Znate već kako se ulazi u stanje mira, koncentrišete se na svoju dušu, ona je u sredini vaše grudi, izgovarate brojčani niz 1-8-8-8-9-4-8, obraćate se svoje duši i Bogu i krećete da upravljate. Odvojite pored tela svetlo zlatasti nivo svesti u obliku sfere. I ovaj nivo je potpuno autonoman, nezavisan je, ne može na taj deo vaše svesti, na ovaj nivo kada radite hitne, urgentne stvari, niko ne može da utiče. Ni spoljašnja sredina, ni događaj koji se trenutno dešava ili je već u procesu dešavanja. Dakle, niko ne može da utiče na to što vi hoćete da normirate događaj. Jer normiranje događaja nije samo to što ćete vi normirati za vas, nego to ulazi u kolektivnu svest i dolazi do normiranja događaja kod mnogih. To je taj rad za makro spasenje svih. Dakle,
Ovaj nivo svesti je potpuno autonoman, ne zavisi od drugoga, zavisi isključivo od vas, vaših misli koje treba da su u skladu i u miru. Ako ste nemirni, izgovarajte norma Boga, norma Boga, norma Boga, koncentrišite se na svoju dušu i ući ćete u stanje mira. Dakle, držite ispred sebe taj svetlo zlatasti nivo svesti i uvereni treba da ste da je to potpuno nezavisan nivo svesti, ne zavisi ni od kog drugog osim od vas i od vašeg upravljanja. Dakle, u svesti postoji nivo upravljanja koji je momentalan i vi ćete vidjeti da će tu zasijati belo-srebrne sferice. A optika svesti je svetlo zlataste boje. Dakle, ovde u ovoj tehnologiji se tako radi. Dakle, u svesti pogledajte tu sfericu upravljanja koji je momentalan. Znači, upravljanje koje je momentalno, ono momentalno rešava situaciju. I držite koncentraciju. Koliko treba da držite, sami ćete odrediti po vašoj intuiciji. Nekad je to 5 minuta, nekad je 15, nekad je 2 minuta. Vi ćete tačno znati koliko je to. Ali nemojte da primate informacije iz glave, nego primajte informacije iz duše. I jasno odredite odakle vam informacija dolazi. Ne da vam kaže svest, logika, dovoljno je 2-3 minuta. Ne, nije dovoljno. Ako je hitna situacija, treba da se radi minimum 10-15 minuta u dubokoj koncentraciji. I to možete sve sami da postignete, jer nama su ta znanja data na upotrebu u praksu i da dobijemo rezultat. I šta radite onda dalje? Dakle, u vašoj svesti uzeli ste tu sferu momentalnog upravljanja i tu ćete sada tu sferu pretvoriti u budućnost koja je pozitivna. Znači, treba da razumete da je budućnost uvek pozitivna. Kod Boga je uvek sve pozitivno, kod Boga nema negative. Ko proizvodi negativu? Logika koja nije strukturirana po znanjima Boga. Dakle, držite sada sliku svetle budućnosti, uvek pozitivne i za vas i za osobu koju radite i za koju trenutno upravljate. Šta je još bitno da uradite? Da odmah odradite očišćenje duše i vaše i te osobe ili tih osoba koji učestvuju u tome. Dakle, za svakoga radite pojedinačno. Jer ako ste vi u ovome i ako upravljate, znači i tekako ste upleteni u celu ovu priču i traži se upravljanje od vas i da vi uradite normu događaja. Dakle, iz vaše duše koja se nalazi u predelu srca, u sredini grudi, i da vidite kao konus taj snop svetlosti ide ka vašem događaju. Koji je to vaš događaj? Pa onaj najbolji koji ste videli malo čas. Pozitivan događaj. I kažete, čistim svoju dušu. Znači, u budućnosti i od sada svi događaji moraju biti srećni i radosni. A isto tako i u prošlosti. Jer da ne bi prošlost stalno zapljuskivala budućnost sa negativom. I opet držite koncentraciju koliko treba, minut, 2, 3, pa pređite na osobu za koju radite hitno, urgentno upravljanje. Znači, ova su upravljanja momentalna. Nemojte razmišljati u svoje svesti da li ću ja ovo moći da uradim ili neću moći da uradim. Ili ko zna da li sam dobro uradio. Jeste, dobro ste uradili. Čim radite s ovim tehnologijama, vi sve radite dobro. Ali nemojte tu ubacivati neke stvari sa strane. Kao što rade ovde po Facebooku i koje kuda, videla sam i po brazilskim klipovima, prosto ljudi ne znaju učenje grabovoja i onda rade meditacije. Nema meditacije u učenju grabovoja. Molim vas to da upamtite. Nema meditacija. Ovde radimo koncentracije, nema promena moždanih talasa. Toga nema. Dakle, da li grabovoj podržava meditaciju, pa on kaže ko hoće da meditira, neka meditira. Ali mi ovde radimo koncentraciju sa uobičajenim delom svesti. Dakle, ne snižavate moždane talase, držite koncentraciju, imajte punu veru i gledajte u vaš rezultat 100%, u željeni rezultat koji vama treba i toj osobi za koju vi upravljanje radite. I ako naleti negativna misao ili možda sumnja, samo izgovarajte norma Boga, norma Boga, norma Boga i držite koncentraciju. Ukoliko baš imate težine da
teškoće da se koncentrišete, pozovite Boga u pomoć. Brojčani niz znate 11981 i momentalno ćete dobiti pomoć. Dakle, molim vas, učite ove stvari, vidjet ćete da tehnologije nekako idu jedna za drugom i lako kada vi već uđete u upravljanje. Ali opet ću vas zamoliti, nemojte ubacivati ništa svoje. Znači, iz početka naučite kako se pravilno upravlja, pa kad budete znali jedno 100.000 tehnologija, onda posle toga stvarite svoje tehnologije, ali tada će vam svest već biti u potpunosti strukturirana i vi ćete zaista biti na toliko visokom nivou svesti da će sama vaša pojava lečiti sve oko vas. I ljude, i životinje, i biljke, i dovoditi sve u stanje spokoja i mira. Pre toga, dakle, nemojte da izmišljate svoje tehnologije, nego primenjujte ove koje je dao doktor Grabovoj. Jednog dana on je rekao, svako od nas će imati svoje tehnologije, ali ja sam vam rekla kada je to. Kada vi već svojim prisustvom budete lečili sve. Kada svaka vaša misao bude donosila dobrobit celom svetu i bukvalno bivala usmerena za trenutno stvaranje najvećeg dobra. Dakle, imamo do toga mi da prođemo ohoho još koliko, a do tada ćemo lepo koristiti samo tehnologije doktora Grbovoja. Kako se ovaj video bliži kraju, nadam se da ste stekli vredne uvide o tome kako efikasno reagovati u hitnim situacijama. Zapamtite, priprema i praksa su ključni. Ne čekajte da se hitna situacija dogodi da biste shvatili važnost ovih veština. Počnite da vežbate danas i budite spremni za bilo šta što vam život može doneti. Ali znate šta, ovo važi samo za one koji tek počinju da upravljaju. Oni koji su već u upravljanju, koji su iskusni upravljači, mi znamo šta nam život može doneti, samo sreću i radost. Zato što je naš dan bukvalno 24 sata upravljanje, pa ako ne koristimo tehnologije, mi ceo dan držimo u glavi norma Boga, norma Boga, norma Boga, znači upravljamo, upravljate rečima. Prema tome, počnite da vežbate danas, nemojte kao neki uđu učenje pa budu 5-6 meseci pa ih onda nema 2 godine i onda se vrate sa ogromnim problemima. Jer kako ja često kažem, duša nas dovede na put da naučimo da upravljamo, pa čak i da ne saznamo da smo bolesti od neke bolesti, nego duša sa ovim tehnologijama upravo isceli telo na najlakši mogući način. Hvala vam što ste gledali. Ne zaboravite da lajkujete video, podelite ga sa svojim prijateljima. Pretplatite se na naš kanal za više sadržaja koji vas oplemenjuju i osnažuju. Jer vi kada znate da upravljate u svakoj životnoj situaciji, vi ste snažni. A videli ste da kad vi upravljate, vi ste centar sveta i ne može niko da utiče na vas jer ste vi autonomni. Nema mešanja sa strane. Komentare, molim vas, napišite ispod videa i pomozite svojim iskustvima novim upravljačima. Možete napisati u komentarima i ono što vi želite. Možda želite neke posebne klipove, pa ću ih ja spremiti u nekom narednom periodu. Želim vam da budete večni i srećni i Bog vas blagoslovio u mislima, rečima i delima. I kliknite i na zvonce. Za oni koji hoće da idu na obuke, imamo sada 2 obuke, kompletna obuka u duši. Ide sa novoprovedenim seminarima doktora Grabovoja i sledeće je da imate na jednoj platformi 30 seminara u kraćoj i dužoj formi kako ko voli da gleda i to ćete imati po jednoj ceni od 29.000 dinara ili 250 eura i imat ćete gomilu bonusa. Te bonuse ću vam dati, pišem ih, tako da bit će i to uskoro dato na viđenje svima, pa ko želi da dođe na obuku, izvolite. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare možete pogledati na sajtu. Šta želite i šta je aktuelno, možete i zvati na +38160725299. Poljubac svima.